Preslatka je zadruga 6 tek završila, gledaocima već neopisivo fali ova vrsta televizijskog programa koja je svojim konceptom, veličinom i brojem gledalaca ispisala istoriju televizije na ovim programima. Šta će zameniti zadruge, koliko će se koncept razlikovati, još uvek nije otkriveno, a Milica i Željko Mitrović nastavljaju da govore zagonetno o novom projektu. Prve vesti o stvaranju novog projekta objavi Željko Mitrović, koji je na dan superfinala zadruge napisao: "Moje kraljice i ja uveliko pravimo i spremamo sledeću spektakularnu televizijsku sezonu i privodimo kraj ovu godišnju zadrugu." Ipak nije želeo da ulazi u detalje. Sad je Milica Mitrović rešila dodatno da zagolica maštu gledalaca Pink, objaviše post na svom Instagramu gde je šerovala sliku producentkinje sa televizije Pink na kojoj se nalazi pas na jastučetu. Stigla Luci i zvanično počeo casting, stoji na slici na kojoj je tagovana i zadruga.